Andrija je maturant ugostiteljske škole u Nišu. Sa ocem danas razgleda košulje, pantalone, sako i cipele. Sprema se za proslavu velike mature. Šta si birao danas da kupiš? Odelo za maturu, za veliku maturu. Dobro, gde ćete slaviti? U Bolji život, da. I koliko će to koštati? Koliko su vam tražili? Pa 4200 je bilo. Šta ćeš posle ovoga? Teo sam da posle toga nastavim za IT, da upišem onu privatnu akademiju, tako da malo menjam branžu, ali nema veze. Andrijin otac kaže da se matura proslavlja jednom u životu i da za svoje dete mora da ima. Koliko je sad potrebno da se izdvoji iz budžeta da bi se spremio jedan maturant? Pa, otprilike oko 300-400 evra. Možda i manje, ali sad ne znam, nisam ni video cenu, ja samo sam prepustio njemu da on bira, pa ja ću samo da platim. Jel mislite da je to veliki atak na budžet? Pa, znate šta, to je već velika matura, pa niko i ne štedi na tome. Uštediti se može, ali maturanti žele da budu u trendu, kažu prodavci. Zašto se maturantkinje najviše interesuje? Pa, to sve zavisi od godina. Ovi mali maturanti obično traže kraće haljinice, maturantkinje, tačnije rečeno. Veliki maturanti obično duge haljine, tako da je to sve ovako individualna stvar. Dobro, kakve su cene? Cene su vrlo pristojne i onako čini mi se za svačiji džep. Ipak, boljeg odela, svečane haljine i cipela nema ispod 150 evra. Mnogi maturanti i šiju svoje toalete i odela, pa gotovo svi niški krojači imaju posla. Blagovremeno su zakazani i termini za svečane frizure, za koju treba izdvojiti od 1500 do 3000 dinara. Zakazivanje za maturu ja mislim da su krenulo pre jedno 2,5 meseca. Da ne budem skroman, jer prvo zakazuju frizera, pa zakazuju sve posle. Posle se tek zna i šta će da nosi. A što se tiče trendova, definitivno i ovu godinu obeležavaju te neke holivudske lokne. Da li nudite i usluge, recimo i šminkanja? Kakve su cene? Da, pa cene su veoma pristupačne. Ja mislim da se, pa evo već drugu godinu nisu promenile. Neki, znači sve zavisi da li imaju trepavice, nemaju trepavice. A cene se kreću od 2 do 3.000 dinara. Pojedini maturanti rezervišu i limuzine za dolazak na proslavu, što samo povećava cenu maturske večeri. Za one koji nemaju mogućnost da sve to priušte, organizovana je humanitarna akcija Matura za sve, koju je sprovela elektrotehnička škola Mija Stanimirović u saradnji sa studentskim časopisom Bez limita. Ukupno je sakupljeno 60.000 dinara. Pomogli smo mališanima sa juga Srbije, nisu samo Nišlije. 12 mališana je dobilo po 5.000 dinara novčane pomoći, a haljine ste mogli da kupite već od 2-3, najskuplja je prodata za 5.000 i verovali ili ne, bila je to dizajnerska haljina. Takođe su i momci mogli da se obuku po povoljnim cenama, recimo muško odelo kod nas je prodato za 1.000 dinara. Podsetimo, maturanti gimnazijalci će prvi završiti ovu školsku godinu 24. maja, a osmaci će se od školskih klupa oprostiti nedelju dana kasnije.